Dami i gospodo, naš analitičar večeras dobitnik je nagrade Dejan Anastasijević za oblast istraživačkog novinarstva. Reporter N1, Mladen Savatović. Dobroveče, ćao Mladene, dobro nam došao. Dobroveče, bolje vas našao. Ti si ne tako davno bio student novinarstva, dakle u Omladincima, a evo te danas kao profesionalac, prvotimac, ovenčan zlatnom medaljom za novinarstvo. Glasom Milojka Pantića, šta je Mladene najviše doprinalo ovom uspehu? Tvoj matični klub N1, saigrač iz redakcije, treneri, dakle urednici, ili činjenica da ovi gore u Savezu toliko Mladene muljaju da svaka priča o njima mora biti zlatna medalja? Ja mislim da je tu doprineo jedan miks, dakle, klub koji je prepoznao da jedan takav serijal, kao što je serijal Ispod površine, je potreban, koji nam je dao slobodu koja, jel te, u nekim mnogim drugim klubovima zapravo ne postoji. Saigrači su doprineli koji su, možemo slobodno reći, ostavili srce na terenu, kao što su snimatelji Srđan Milivojević i Aleksandar Cvrkotić, montažer Igor Lakić, trener Maja Nikolić, koja ima izuzetno bogato iskustvo u snimanju dokumentarnih filmova, koja je prenela to iskustvo na mene, ona je izuzetno doprinela. Maja Nikolić je kao trener dokumentarni Pixi, da kažem. Tako je, možemo tako da kažemo. I naravno, Savez koji mulja i koji sve očiglednije mulja, skoro se više i ne trudi da prikrije to. A onaj ko je najmanje doprineo u tom filmu jeste država, koja nije htjela ni da odgovori na dopise, kamoli da mi obezbedi sagovornike i koja je možda, ostaviću nadu da je možda mislila, jesi istraživački novinar, ok, onda istražuj, to ti je dobar trening. I zaista taj trening je doprineo da dođem do finala i da osvojim titulu. Tako da hvala im. Hvala im, da. Prilikom uručenja nagrade rekao si nešto zanimljivo, da bi možda više od tog priznanja voleo da je tvoja priča dobila epilog. Nažalost, nije. Da li misliš da će ikada neke priče dobiti epilog? Pa mislim, taj optimizam je neophodan da bismo nastavili da se bavimo ovim poslom. Ja se nadam tome da će i ova priča i mnoge druge priče dobiti epilog, ali hajde da vidimo, mislim, kako kažu, nada umire posljednja. E sad, nagradu si dobio za tvoj dokumentarni film Kraljevi asfalta u okviru serijala pomenutog Ispod površine, koji gledamo na N1. Pa šta je ono najzanimljivije što si otkrio ispod površine ove teme? Ako je površina, dakle, asfalt, svečana otvaranja deonica, izgradnja kilometara više nego u Titovo vreme, povremeno kinjenje drobnjaka kome se mi kao smejemo, šta je ispod toga? Ispod toga su obični ljudi koji su se našli na putu velikih infrastrukturnih projekata kao što su koridori, autoputevi, brze saobraćajnice. To su obični ljudi kojima je ugroženo zdravlje, narušeno im je zdravlje, uništena im je imovina. Sve zbog kamenoloma koji se otvaraju baš da bi se taj kamen odvukao na ta gradilišta tih velikih infrastrukturnih projekata. To su ljudi koji su prepušteni na milost ili bolje rečeno nemilost kontroverznih kosovskih biznismena Zvonka Veselinovića, Branka Miljkovića i Milana Radojičića, na čije nepropisne radnje država ćuti, jer jel te, ona im je partner i jednostavno mora se graditi, rokovi se moraju ispoštovati i onda su ti obični građani na tom dnu lanca ishrane i njihovi životi nisu bitni u celoj toj priči. Obični građani su kolateralna šteta svečanog otvaranja, koja je mnogo bitnije od običnih građana. Za taj dokumentarac, inače tvoj prvenac, dobio si nagradu, očigledno osladilo ti se i evo sada još jednog dokumentarca, dokumentarac Do svidanja. Do svidanja, mi koji govorimo savršeno ruski znamo da do svidanja znači doviđenja, a tema su ruske izbjeglice koje dolaze u Beograd. Ukrajinske izbjeglice koje u milionima odlaze iz Ukrajine, jasno mi je od čega beže. Od čega beže Rusi iz svoje zemlje i zašto biraju baš Beograd za svoju destinaciju? Beže iz različitih razloga. Neki od njih su iz čisto moralnog razloga. Rekli su njet agresiji nad Ukrajinom, ne žele da kroz poreze i kroz svoj rad finansiraju taj rat. To je eksplicitno i rekao jedan od mojih sagovornika. Neki od njih beže od straha od sankcija. Život postaje u Rusiji sve teži upravo zbog tih sankcija. Beže od ponovnog spuštanja čelične, to jest gvozdene zavese. Oni su mislili 90-ih godina da je to iza njih, međutim stvarnost ih je demantovala. Neki od njih beže i zbog potencijalne mobilizacije, vidjet ćemo u kom pravcu će ovo sve da ide, a neki od njih su rekli i da beže tražeći bolju budućnost i bolju sredinu za njihovu decu. Dakle, da li su to pronašli ovdje u Srbiji, to ostavljam njima da
oni procene posle nekog vremena boravka ovde. Rusi koje si intervjuisao u Beogradu, Ana, Jaša, Anton, Rita i Kiril, je li tako? Tako je. Uspešni su, zdravi, pravi, mladi ljudi koji su Rusi imali život, imali karijeru, porodicu, prijatelje. Kakav si ti utisak stekao? Nadaju li se oni nekad povratku u Rusiju ili su definitivno presekli i odlučili da ponovo grade život u Srbiji ili u nekoj drugoj zemlji, a svakako daleko od Rusije? Deo njih je presekao i rekao je neću se vratiti u Rusiju dokle god je ovakva situacija. Ne samo po pitanju Putina, neki od njih i strahuju šta će biti posle Putina, ko će doći posle. Rekli su ne toj toksičnoj atmosferi koja je uzrokovana propagandom zvaničnog Kremlja i kažu jednostavno dokle god se to ne promeni, oni će da ostanu van granica Rusije, a neki od njih su... Imaju i dalje tu nadu da će se uskoro vratiti, ali i oni sami kažu možda je ta nada zapravo neosnovana i možda je to samo odbrambeni mehanizam njihov, pa ćemo videti da li će se ispostaviti da su imali opravdane razloge da se nadaju. Jedan od aktera, onaj momak sa gitarom, čini mi se, kaže kako mu je otac zamerio što odlazi i zamerio mu je to što, kako tata kaže, nije patriota. Devojka u filmu kaže kako su oni za mnoge svoje sunarodnike izdajnici. Pa je li po tvojom mišljenju ovo njihovo izdaja ili naprotiv hrabrost reći to njet koje si pomenuo i odlučiti se na novi život u drugoj zemlji? Vidi, meni je po... Kada me tako pitaš, meni je to taj odlazak, to je meni najveći patriotizam koji su oni u tom momentu mogli da imaju. Dakle, oni su tim odlaskom rekli ne tom ratu, ali ne i uništavanju Rusije, koja će definitivno osjećati posljedice svega ovoga, znači indirektno kroz ekonomiju, kroz status koji će imati u narednim decenijama u međunarodnoj zajednici. Oni su, dakle, u toj situaciji kada je protest gotovo nemoguća, videli smo snimke iz Rusije. Tako je, hapšenja i svega, da. Kako prolaze oni koji, jel te, izađu na ulice. Dakle, oni su u tom momentu rekli mi ćemo ovako da doprinesemo borbi protiv uništavanja naše zemlje, a to vidim po društvenim mrežama ovde, na primer, ljudi ne shvataju. Oni smatraju isto kao i njihovi sunarodnici i ovde ljudi percipiraju njih kao izdajice, ne shvatajući da oni zapravo žele na ovaj način da se usprotive uništavanju zemlje koja se trenutno dešava. 9. maja obeležen je dan pobede nad fašizmom. Rusija i ruski vojnik toj pobedi dali su najveći doprinos i podneli najveće žrtve. Ovaj grad, grad u koji su tvoji sagovornici došli da žive, oslobađale su snage Crvene armije zajedno sa našim partizanima. I upravo o ruskom vojniku nekada i sada govori jedan tvoj sagovornik, vrlo simbolično, ispred groblja oslobodilaca Beograda. Меня больше всего пугает, это даже не то, что Путин может остаться еще на 10 лет, а то, что те люди, которых он вскормил, те политики, которые к нему примкнули, там очень много гораздо более радикальных людей. То есть он запустил этот маховик насилия, маховик безумия и пропаганды, и я просто боюсь, что те, которые придут после него, будут еще хуже. На протяжении 70 лет у нас поддерживалась легенда о советском солдате, освободителе. И теперь, когда Россия на месте Германии, когда мы захватчики и агрессоры, просто очень сложно найти сейчас место в этом новом мире, где советский солдат — это больше не освободитель. Не по каким легендам. Это захватчик, это агрессор, это мародер. Это действительно какая-то новая реальность, в которой нам предстоит жить. Da li su njihovi sunarodnici u Rusiji svesni te nove realnosti u kojoj će morati da žive ili su medijska manipulacija i indoktrinacija učinili da stav ovog gospodina bude incident, da bude retkost? Veruju li obični građani Rusije u laž da se u Ukrajini dešava nekakva specijalna operacija i da je ruska vojska oslobodilačka ili su poput ovih ljudi svesni da je u pitanju strašni odvratni rat i užasna agresija Rusije na bratski narod? Mnogi veruju u to. Zbog te propagande koju smo spominjali, koju je spomenuo i Anton,
Oni su dakle izloženi jednom izvoru informacija. Kao što sam znaš, tamo se slobodni nezavisni mediji gase, naročito nakon 24. februara. Međutim, postoji i dobar deo stanovništva koji se tome protivi i koji je upravo kao i njih dvoje otišao iz zemlje ili je ostao da svoje nezadovoljstvo izražava i na ulici, iako znaju ti ljudi koji protestuju da im preti 15 godina robije, samo ukoliko izgovore reč mir. Dakle, postoji i taj deo naroda, postoji onaj deo naroda koji je svestan svega, ali strahuje da izađe i da pokaže revolt i bes zbog svega što se dešava. I ovaj film, zapravo poenta filma jeste da ne treba generalizovati, ne treba demonizovati ceo narod, ne podržava svako ni Putina, ni agresiju u Ukrajini. I ja se nadam da sam nekom delu stanovništva ovde u tome doprineo da shvate da i veliki broj ljudi tamo isto ne želi da se ovo sve u ovom trenutku dešava. Mladene, hvala ti puno na ovom, uslovno rečeno, ozbiljnom delu razgovora. Ajmo sad bar malo na ono naše. Ne znam šta sledeće planiraš da snimaš u okviru serijala Ispod površine, ali evo nekih naših predloga. Dokumentarac, recimo, o novim stanovnicima Beograda na vodi. Bilo bi lepo upoznati te komšije. Ja ih zamišljam kao savršeno lepe, visoke ljude, savršenih belih zuba, mirišljave, zdravog tena. I to bi moglo da se zove, recimo, Ljudi iz Kulčine. To mi se veoma sviđa i to bismo mogli da snimamo dronom sprat po sprat, jer mislim da na vrhu Kulčine su najzanimljivije priče i tu bi mogao da bude, jel te, vrhunac tog filma. Mladen Savatović, na vrhu Kulčine su najzanimljivije priče. Paralelno s tim ide naravno i dokumentarac o zmijama, pacovima i narkomanima, izbeglicama iz Beograda na vodi. To bi moglo da se zove Gde su, šta rade ili Gde su, čime se rade, jer narkomani. I to je isto interesantno, ali mene više zanima gde su kompletni idioti i fantomi završili. Pa ukoliko budemo tražili narkomane, zmije i pacove, možda dođemo i do njih. A možda su zajedno negde. Možda su zajedno. Idioti i pacovi. Ja bih lično voleo da gledam i dokumentarac o toj dinamičnoj komunikaciji vlasti sa pripadajućim medijima, vlasnicima medija i glavnim urednicima. Kako se dolazi do tema, kako se smišljaju laži, kako se dogovaramo koga ćemo sledeće razapinjati i naziv filma možda bude baš Ispod površine ili iznutra, ili Pogledi iz rupe, ili da ne predlažem više. To je zanimljiv predlog. Ispod površine, ispod površine, po uzoru na onu staru srpsku i ispod dna postoji dno. Tako da, veoma interesantan predlog. O čemu bi ti voleo da radiš sledeći dokumentarac? E pa, sad, kao što smo spomenuli Savez, Savez nam daje mnogo materijala. Ja ću napraviti pauzu nekoliko meseci do jeseni. Ne bih sada ništa da odlučujem. Vidjet ćemo šta će biti, a bit će dosta materijala, verujem, do tada. Dame i gospodo, gledajte Ispod površine i gledajte N1 televiziju na kojoj rade odlikaši. Mladen Savatović je jedan od njih. Hvala, Mladene. Hvala mnogo.